zdrav. Nije mi bilo neko vreme ovde. Zima je prošla, vreme posle nove godine proletelo, neke poslove sam završila u hibernaciji kod kuće, nagomilale su mi se knjige koje treba da pročitam, ali počela sam da učim da sviram gitaru. To mi je bilo na spisku novogodišnjih odluka. Snimila sam neke videe za naredni period, kosa mi je možda porasla i da, napravila sam svoj planer. Predstavljam vam ljubičica planer koji je spreman za sve ljubitelje planiranja i slatkih devočkih stvari. Pažljivo sam birala dizajn kako korice, tako i unutrašnjosti. Ispostavilo se da ljubičice na planeru najavljuju proleće i njih sam prvo skicirala, potom ručno slikala tehnikom sa vodenim temperama kako bih dobila ovakav efekat. Ručno crtane poteze četkicom sam potom obradila u programu i ovo je krajnji rezultat. Opredelila sam se za spiralu jer nju lično više preferiram zbog lakše mogućnosti savijanja stranica i kod ovog planera je u beloj boji koja se lepo uklopila u ceo dizajn. Na unutrašnjoj strani korice se nalazi džepić i u njemu se nalazi obeleživač za knjige koji služi da obeleži na primjer stranice dnevnog planera koje ste popunjavali poslednji put. Sa desne strane stoji forma za ime i prezime gde možete da se potpišete da se zna čiji je planer. Pošto je ovaj planer za 2018. godinu i bio je u planu za početak januara, stranice meseca januara i februara sam ipak ostavila kako biste mogli da zabeležite neke važne datume događaja koji su se desili i nekako mi ta 2 meseca čine jednu celinu, pa ih i zbog toga nisam dirala. Sa desne strane se nalazi odeljak gde možete da zabeležite šta je to najvažnije tog meseca. A sa leve strane se nalazi zelena kolona za beleške ili za, na primjer, legendu kako je ja koristim. Zatim sledi nedeljni planer u kojem je pregled jedne nedelje raspoređen na 2 strane kako bi se postigao bolji pregled cele nedelje. Nije datumirano, tako da možete da koristite onim nedeljama kad imate više obaveza. Sa desne strane se opet nalazi odeljak najvažnije ove nedelje gde možete uneti najvažniji događaj za tu nedelju. Poslednji deo čini dnevni planer koji takođe nije datumiran. Sastoji se iz odeljka Uraditi gde možete unositi dnevne taskove, potom odeljak Prioriteti za unos najvažnijih obaveza za taj dan. Ispod se nalazi polje gde možete unositi podatke o tome kome treba da pošaljete mailove ili poruke jer se to često lako zaboravi. I na samom dnu se nalazi mali odeljak za beleške. Ako pratite moje videe, znate da baš volim planere i poslednji blog post koji sam objavila u 2018. godini se isto odnosio na PDF verzije planera i to i dalje ostaje na mom blogu. I baš mi je bila želja da izdam svoj planer i to se ovog trenutka i ostvarilo. Sve detaljnije informacije oko planera i poručbina potražite u blog postu, link se nalazi ispod ovog videa ili potražite na mojim društvenim mrežama, Facebook stranici i Instagramu. Nadam se da vam se planer dopada. Čujemo se na društvenim mrežama i gledamo se u narednom videu. Pozdrav!